Maja Nikolić nije mogla da sakrije svoje mišljenje o Janjušu, koji je pre dve večeri izvređao javno svoju suprugu Enu i zapretio razvodom. Ona je tom prilikom iznala teoriju da se Ena plaši uopšte da uključi televizor. Naime, Ena je poslala Janjušu nekoliko džakova stvari, ali mu se nisu dopale. On je zamerio da jakne nije oprala i da mu je kupila trenerku koja je mala. Bivši košarkaš nije mogao da zadrži svoje bes, te je pred drugim učesnicima elite, ali ispred širokog TV gledališta, opleo po svojoj supruzi nazivajući je kretenom i metlom. Kuku majko, mogla da opere ove jakne, a ne da se kurči po Parizu, znači ne može to, sad bih joj uzeo let nazad. To je metla, pogledaj kako je spakovano sve to, preko one stvari. Ne zanima me, opet ću se razvesti, neka jede govna. Jao, pa ona mi je uzela broj XL, bože, kao da sam školarac, ja ne mogu u ovo da stanem. Kakav kreten od žene? Da li je moguće da mi je žena uzela XL? Pogledaj te bre što mi žena radi. I posle kažu imaj ženu. Ma imaj kurac, nikog više neću da imam. Kakav kreten od žene? Pukao sam 2000 evra da ide u Pariz za nom i ovako vraća, pričao je Janjuš. Na te njegove reči se osvrnula Maja Nikolić koja je branila Janjuševu ženu. Ena je za njega ikona. Ono što je Ena preživala i pretrpela s njim, verujem da ako ima sede, svaka je zbog njega. Treba spomenik da joj napravi. Mislim da ona ne pali televizor od straha da joj nešto ne iskoči ili da Janjuš sada sa 5. ili 18. devojkom. Sva sreća ima i onu predivnu ćerku, a Janjuš je jako dobar otac. E sad, Ena zna da je on poročan i sam je rekao da voli lijepe žene. Ipak nije u redu jer Ena mu jedina šalje stvari, jedina je koja brine o njemu, a on govori da mu fale određene stvari. Ako mu fale, neka mu pošalje neko drugi. Započela je Maja Nikolić oštru paljbu o Janjušu.